Ljudi, nastavljamo dalje, znači ovo je moj rekord na dan, ću postaviti, znači, tri epizode Mindzija, i znači idemo, click to spawn, ta-dan, krećemo nove avanture, tu, samo da nađemo nekog, jao, znamo ovaj deo, ovo sam igrao, ovaj deo, samo da nađemo nekog prijatelja, ovamo sam negde poginuo, čini mi se, ne bože da nađemo nekog prijatelja. Lele, kakav lag, uff. Inače, juče, ne, ni trončica, brate, laga. Pogledaj ovdje koliko vraćaju nazad, juh. Možda ima, evo ga, neče, neki lik. Ima možda dosta tih likova koje koriste Nodus i to je zato, i meni to, znači, najviše smeta kod, kako se zove, kod igrača, zašto koriste uporno, znači, cheat. Šta postižu time, brate, šta postižu? Znači, valjda je fora da igraš lepo igricu sa, bez čita, brate. Ne, ovako, znači, ja ne mogu verujem. Da li ima nekog pozadi, nema. Znači, uopšte ne kapiram to, zašto ljudi uporno koriste čit? Zašto, šta? Da ubiju zombije, šta postignu, je, ubio sam zombija, tri, pet zombija sam ubio s jednim udarcem, brate. Je, ja imam noduse. Nemam noma, kakav nodus, bre, ne postoji noduse. E, to je. Slučajno sam udario. Opa, da pomognemo liku. A, lik je upao u vodu. Tim bro, ali on dok nađe. Dimo šta radi on uopšte. Gleda. Ali ja ću da nastavim dalje. Pa on kad stigne, znači na ostrvo, ja vidim neko ostrvo, tamo izgleda da je tu kraj. Da, može da se vrati čovjek i možemo, znači, da nastavimo ja i on neke avanture. Sad ću da tu se zaletim, tamo ovako, čekaj, popijem ovu vodicu. Opa! I evo sam. Opa! A? Šta kažeš, bro? Ajde, vrate, požuri malo, je. Šta li ovaj lik radi, je? Zmisli, ja sam se... Šta je, bro, sam se ja vratio, je. OMG, je. A nije, mislim da nije ovako bilo podignuto, je. Nije. Opa, lag. Gde je ovaj lik, ajmo. Man, bro. Ajmo. Opa, dolaze neki likovi. Imamo da li ćemo biti prijatelji sa njima. Kenny. Tijem. O, ne. Kako sad izađemo odavde? O, morat ću ovako novi bug. Evo ga. Opa. Evo ga. Opa, zombi. Give me... Ne, daj meni to. Ajmo, znači, s ovim... Opa, ideš neki lik. Idemo mi s njima. Znači, izgleda da su dobri likovi.
Ali ako, kad umrem sada, znači, ako budem živ još 5 minuta, završavam epizodu. Ako umrem, tu gasim, znači, epizodu. To je to. Opo, što veliki ima enchant, on, oj, luk, super. Nice, bov. Au. Opa, pogledajte vi ovo. Lele, kakav bug, juš. Nema hrane. Ju, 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 kakav lag. Čujem zombije. Zombi. Zmuče. Zombi zmuče. Ne znate šta znači to. Dobro, nema veze, to sam se ja šalio s jednim mojim drugom. Opa, neki lik. Ne znam da li da gubimo. Ju, ju, ju. A, udara me neko! Udara me neko! Šta je ovo? Ju, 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 ju! Udari ga tako, Ken, tako, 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 cepi ga, cepi ga, cepi ga, cepi ga! Zombi je postao, zombi je postao! I cepi ga, da li će ga ubiti? Nastavljamo dalje na neki mali problemi. Ajde, go. Šta sam htio, znači, evo, pobili smo se s nekim likom. Ajde ovog da ubijem. Krenut ću da ga udaram. Shit, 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 shit. Shit, shit, gotov sam, gotov sam. Ne, da li je moguće, da li ću da preživim jedan put kako treba. To je bilo to ljudi, nadam se da vam se svidio klip. Lajkujte klip, šerujte. Ne, ja zašto uvijek se zezam, šerujte, znači ne želim da mi šerujte, ne želim. Samo želim da mi lajkujte klip. Da mi lajkujte, da mi lajkujte, da mi lajkuj, la. I da mi... I da mi subscribe-ujte o kanal. To je bilo to. Pozdrav za sve moje subscribere. Ne mogu više, znači.